si vas u Primexus, ovde nove cool Android igrice ili tigrice za mobilni, igramo Lost Journey, trenutno smorile su one igrice, neke strategije, gluposte sam pravio, pa onda nešto na brzinu, pa ovo pa ono, neko kliktanje, smaranje, ovo je jedna avanturica, znači ako se sećate se onih igara, Tomb Raider, Lara Croft i ostale što su bile kao velike Rayman avanture, što već, e, napravljeno je nešto tako, ali za telefon, što je jako interesantno i napokon jedna igrica gde možete malo da ispoljite taj, da kažem, strategijski aspekt, da malo razmišljate, da se trudite, da pređete nešto se realno i da se dobro iscimate, onako da se pomučite malo. Šta je poenta igrice? Poenta igrice je pokupiti sve ove, da kažem, orbove, su ovo neki orbovi, neki duhčići, da ih pokupite i na kraju vam se pojavi portal, to je sve se pojavio, tu je kroz koji treba da izađete i pređete u sledeći level. Možete da skačete, ono vas vrati nazad, ako padnete na bodlje umrete, zamislite. Ovo me sad gurnulo, ali nisam uspio da pređem. Ovo je ome, kakav sam bog, i sad ću vam da skočim. Ovo me vraća nazad. Ne, me nazad, vrati, guri me tamo, to. E sad, okrenete vreme i nađite se potpuno u drugoj dimenziji. Kad ne možete neku prepreku da pređete, samo zavrtite vreme i okrenete i zaokrenete. I sad ću da upadnem ovamo, pa ću da zaokrenem. I onda ću imati upadanje ovamo. I sve kad sam upao, pa ovamo skonto sam da sam se vratio potpuno na isto mesto, pa ću probati da zaokrenem ovako. I onda ću da izađem ovamo, i skonto sam da... Ništa živo nisam postigao, dobro. Boga mi, bit će ovde mozganja. Ajde, skočili smo ovde dole, ne treba da padam u rupu. Jes treba preskočim, opa, e! Preskočio sam. I sad bi trebao da padnem u rupu, ali ima neka rupa? Nema. Skočio sam još i još sam skočio. I upao sam još više u rupu. Jao, ode mi progres, jao! Moram opet nazad, zezno sam ovde. Znači ovde upadnem, okrenem. Ne skočim u rupu, ali ja sam skočio, nema veze. Skočim ponovo u rupu, okrenem. Preskočim, ili imam neke vajde da ostajem ovde, apsolutno nikakve. Treba bi da skočim ovamo, preskočio sam, okrenuo, zavrteo, pokupio, ovo se otvorilo, vratit ću se nazad, preskočim, zavrtim, skočim. Ovo bi trebao da je ispred mene, kako da uđem tu? Morat ću da skočim. Da vidim da sam ušao, ovde sam ušao, okrenem, zavrtim, skonto sam da ništa nisam uradio, skočim. Kako li ću ući? Aha, evo me, opa! Kakav sam bog. Ono se okrenulo, vratit ću se vamo. Gde ću da se vratim, čekaj. Šta se okrenulo, nešto se dodalo, dole se dodao neki portal. Ili se vamo sklonilo, ajde ovo. Skočio sam u rupu, okreno, skočio ponovo, okreno, pa ovo pokupio, kako zeznut level. Vidite, ja sam već ovde došao do četvorke bokte, do četvrtog sveta i jako, da kažem, interesantno. Ili sad imaju ove nove kutije, ne znam zašto ne služe, da li će da padnu, oće. Jo, sve nestane, znači moram da budem brz, morate šprintati, znači kao magla, kao munja. Ajde, šprintaš, kao munja sam zveknu, nema šta. Aha, vidi, vratilo se, dobro, znači ću trebati još tu da prolazim. Prošao sam ovamo, vratio se na isto i upao i umro. Ajde, pohitaj, ajde malo da provim, a kako mi se ovo predstavlja, kao, nema ovde ništa. Na kraju sam izbio ovde, a ne vidim... Gore sam, a? Možda skok? Ne skam! Skok, doskok, naskok, preskok, ništa. Skok, propast. Treba mi ovaj. Znači, ovamo sam došao. Okrenuo sam. I sad treba da skočim što je dalje moguće. Pokupio sam. Pao sam. Ne treba da poginem sad. I mi se otvorilo negde nešto. Aha, ovaj mi se otvorio. Dobro.
Dobro, ajde da imamo šta kaže tu. Iznad sam ne treba da budem ovde, otići ću vama. Skočit ću ovde, ovde, ovde i prešao sam i ovo sam lako, ovo sam izdominirao, ovo sam pa hita, sad se u korenu. Sad imam ovu kartonsku kutiju koja mi govori, ali ne bi ja još da je gurnem, ja i prvo da je zaokrenem, pa da skočim u rupu, ja mogu nešto ovde da uradim. Ne mogu da prođem dok ne pokupim ono. A ono da bi pokupio... Aha, propao sam u rupu. Kopam rupe. Op, pokupio sam i 2 od 2, može. Ne, zabalo da doskočim. Load save game, hoće mi biti pokupljeno ili neće? Biće mi jedan pokupljen, drugi. Pogura i mala, a možda kutija padne dole pa se ne slomi, a? Ajde vidimo, mislim da bi to logično bilo. Nemoj kutija se slomiš. To kutija moja lepa. Op, pokupio sam i treći. Sad ćemo da zaokrenemo. Uskočimo ovamo, vratimo se ovamo, vratimo. I sad mora isto jedan brzi lagan skok. Opa, opa. O, to je to, kidam, brate, evo već petica. Jako zanimljiva igriva, igrica, neću još više smarati, da ispravim da sam ja sve prešao pa da sam otkrio tajne. Igrajte, slikajte, koji ste nivo došli, okačite mi sliku u komentare da vidim. Link će se nalaziti ispod opisa videa. Androidi, iPhone-ovi, ostale stvari. Lost Journey, najbolja avantura na telefonima, ubedljiva. Stvarno je jako, jako dobra igrica. Probajte definitivno. Ostavite predlog za neku sledeću igricu. Najbolje ovako, nek napiše svako ime igrice, vi lajkujte taj komentar, komentar sa najviše lajkova će biti sledeća igrica, ali neka dobra, nemojte neko sranje, nemojte nešto što je ekstra giga mega popularno, za takve igrice nema smisla praviti video, treba da vidite nešto novo što ćete igrati. Tako da to je to, hvala puno, vidimo se u nekom sledećem klipu, pozdrav i sve najbolje uz Lost Journey. Lost Journey, ćao!